Bog mi je dao ovu blagodat za moju poslušnost mojim starcima. Oni koji su zavolali svoga starca, iskreno se priljubili uz njega, zadobili su blagodatni dar koji je on imao. Sveti Prohor je dobio blagodatni dar od svetog Jovana Bogoslova, Sveti Proklo od svetog Jovana Zlatousta, Sveti Simeon Novi Bogoslov od svoga starca. Vidimo i u Starom Zavetu da je prorok Ilija dao dar proroštva svom učeniku, proroku Jeliseju. I uze Ilija ogrtaš svoj i savi ga i udari njime po vodi. I voda se razdeli tamo i ovamo i pređoše obojica po suvu. I bi kada pređoše, reče Ilija Jeliseju, traži šta da ti učinim preno što budem uzet od tebe. I reče Jelisej, da bude od duha koji je na tebi dvostruko na meni. I reče Ilija, zaiskao si nešto teško, ali ako me vidiš kad budem uziman od tebe, bit će ti tako, a ako ne vidiš, neće biti. I dok oni iđahu i razgovarahu, gle, kola ognjena i konji ognjeni i rastaviše njih dvojicu. I uzet bi Ilija sa zemljotresom i vihorom kao na nebo. I Jelisej gledaše i vikaše, oče, oče, kola Izrailjeva i konjica njegova i više ga ne vide. I dohvati se Jelisej haljine svoje i razdraje na dvoje. I uze Jelisej ogrtač Ilijin koji beše pao sa njega. I vrati se Jelisej i stade na obali Jordana. I uze Jelisej ogrtač Ilijin koji beše pao sa njega i udari njime po vodi i ne razdeli se voda. I reče Jelisej, gde je Gospod Bog Ilijin Apfo? I udari Jelisej po vodi drugi put i razdeli se voda tamo i ovamo i Jelisej pređe po suvom. A kada sa druge strane vidiše sinovi proročki koji behu Jerihonu, rekoše, počinu duh Ilijin na Jeliseju. I sretoše ga i pokloniše mu se do zemlje. Knjiga Druga Carevima 2.8.15. Prorok Ilija je svojim plaštom udario po vodi reke Jordana i ona se razdelila i rastavila na dve strane. Tako su njih dvojica prošli kroz suv prolaz koji je nastao i prešli na drugu obalu. A posle, jeste li vidjeli šta je Jelisej zatražio od proroka Ilije? Zatražio je dvostruku blagodat i po njegovom blagoslovu je dobio. Pošto je prorok Ilija bio uznet na nebesa, Jelisej je uzdigao plašt koji je njegov starac bio prebacio preko njega i njime udario po vodi reke Jordana. Voda se međutim nije razdelila niti razdvojila, jer on nije bio dobio blagoslov proroka Ilije. Tada Jelisej rekao, gde je sada Bog Ilije, Apfo? Gde je sada Bog Ilije, starca moga? Šta nam stari zavet kazuje u nastavku u 14. stihu? I udari Jelisej po vodi drugi put i razdeli se voda tamo i ovamo i Jelisej pređe po suvom. Ovoga puta voda se razdelila jer je Jelisej razumeo svoju grešku i zatražio blagoslov proroka Ilije. Bez starčevog blagoslova ništa ne biva, bez blagodati ništa se ne postiže. Ovo ćete stvarno razumeti kada dođe blagodat. Kada dođe Duh Sveti, on će vas naučiti svemu i podsjetiti vas na sve. Kao što kaže Sveti Jovan Bogoslov, ljubljeni učenik Gospodnji. A utešitelj Duh Sveti, koga će Otac poslati u ime moje, on će vas naučiti svemu i podsjetit će vas na sve što vam rekao. Evanđelje po Jovanu 14.26. Blagodatni dar mi je dao Bog da bih postao dobar. Reč je o daru prozorljivosti što će reći sagledavanja, silom Božjom, skrivenih stvarnosti u čoveku i svetu, kako onih iz prošlosti, tako i sadašnjih i budućih. Često sam vam govorio, pa i sada kažem, ovaj blagodatni dar niti sam očekivao, niti želeo, niti tražio. Moji starci mi nisu govorili ništa, držali su se takvog predanja, takve tradicije. Nisu me poučavali rečima, nego samo svojim držanjem. Sve sam učio iz žitija svetih i svetotačkih spisa. Sveti oci nisu ništa iznuđivali, nisu tražili znake, niti su tražili blagodatne darove. Ni ja nikada nisam težio za darovima, nego samo za ljubavlju Hristovom, ni za čim drugim. Blagodatni dar mi je dao Bog da bih postao dobar. Kada blagodatju Božijom, po znacima navoda, vidim, tome se u dubini duše veoma radujem i to radošću u Gospodu.
U trenutku kad me posećuje blagodat Božja, dok gledam i čitam dušu bližnjega božanskom blagodaću, u tom trenutku božanska blagodat unosi u mene oduševljenje. Preko tog oduševljenja ispoljava se božanska blagodat, koja donosi neku vrstu prijateljstva, prisnosti, bratstva, jedinstva sa svima. Posle tog doživljaja jedinstva nailazi velika radost, tolika radost da imam osjećaj da će mi se srce raspući. Pritom se međutim plašim da to ispoljim. Vidim, ali ne govorim o tome, mada me blagodat uverava da to što vidim jeste istinito. No kad me blagodat uveri da treba da govorim, tada govorim. Kažem ponešto što me Bog prosvetli da kažem iz ljubavi prema svima, da bi ljudi osjetili kako nas Hristo sve grli svojim zagrljajem. Cilj mi je da pomognem hrišćanima da se spasu pomoću zajednice ljubavi sa Hristom. Oprostite mi što ovako govorim, nikad od Boga ne ištem da mi nešto otkrije, jer ne volim da ga zapitkujem. Mislim da je to suprotno njegove volje, da nije učtivo, a što je najgore da time iznuđujem nešto od njega. Ali zato molitveno, prozbenim tonom izgovaram reči, Gospode Isuse Hriste, pomiluj me, a potom se prepuštam Hristu. Neka bude ono što On hoće, neka se otkrije ono što On hoće da se otkrije. Bog u sebi krije silno mnoštvo tajni koje nam nije otkrio. Onome koga voli, pa ma taj živeo i u pustinji, Bog otkriva ponešto od svega toga. Takav čovjek blagodaću Božjom vidi nevidljivo, ali ne govori o tome. Saopštava samo ono što mu Bog dozvoli da kaže. Sa druge strane, moguće je da neko živi u svetu, usred ljudi i stvari, da se služi svim sredstvima komunikacije, pa da opet ništa ne razume i ništa ne zna. Sada kada sve vidim, osjećam se veoma smirenim. Ne znam kako da vam to objasnim. Bog me štiti, šalje mi blagodat svoju. Ja na to kažem, da ja sam tako bedan i tako nedostojan, šta Bog hoće od mene? Pa ipak Bog ljubi i grešnike kakav sam ja i hoće da oni postanu dobri. I takve stvari, eto, čini blagodat Božja. Ovaj dar je Božji dar božanske blagodati, ali i od čovjeka zavisi da li će on biti sačuvan. Duhovne blagodatne darove čovjek gubi kad ne pazi. Ovakvim duhovnim stvarima potrebna je pažnja. Nemojte saopštavati drugima blagodatna duhovna iskustva koja imate. To nije dobro. Na taj način gubimo božansku blagodat. Vidite li primjer Presvete Bogorodice? Ona je ćutala. Josifu nije rekla tajnu blagovesti. To mu je otkrio anđeo Boži. Josif je spavao i u snu čuo glas anđela. Anđeo je došao u tajnosti, bešumno, na poverljiv način. Neka se niko od neposvećenih ne dotakne. Molitveno pravilo pred sveto pričešće, molitva sedma svetog Simeona Novog Bogoslova. Pažnja, Bog se veoma dobro skriva. Toliko se skriva da pomislimo da i ne postoji. Javlja se onima koji su se udostojili dara smirenosti. Ja sve pripisujem Bogu u slavu njegovu. Za sebe verujem da sam stara, zarđela cev, ali cev kroz koju teče čista, živa voda koja je takva zato što izvire od Duha Svetoga. Kada si veoma žedan, ne misliš o tome da li voda protiče kroz plastičnu ili metalnu ili zarđelu cev. Zanima te samo voda. Meni je tako reći duša u nosu, a sve je teto dolazi meni ubogome. Od mene nema šta da dobije, ja nemam ništa. Samo Hristos ima sve. Kada se čovjek ispuni blagodaću Božjom, on postaje drugačiji. Njegova duša tako reći igra od radosti. Njegova duša čuje glas Božji i raduje se. Blagodat me navodi na to da se i meni tako nešto dešava. Menja mi se glas, menja mi se izraz lica, sve se menja. Nisam naučio da se hvalim svojim dostignućima, nego blagodaću Božjom, koja uporno i očevidno želi da me privuče k sebi svim onim što u mom životu projavljuje. Sve od onog davnog vremena kada sam kao dete otišao u Svetu Goru. Ali ja uvijek imam jedno te isto osjećanje, da nisam postigao da sa čežnjom doživljavam Hrista Gospoda. Koliko sam zaostao na tome putu, kako sam daleko. Za sve što mi je Bog dao unutar mene, moja duša me veoma osuđuje. Osjećam u sebi strah, razmišljam o onome što je rečeno u Svetom pismu.
Gospode, gospode, nismo li u tvoje ime prorokovali i tvojim imenom demone izgonili i tvojim imenom čudesa mnoga tvorili? I tada ću im javno kazati, nikada vas nisam znao, idite od mene vi koji činite bezakonje. Evanđelje po Mateju 7.22-23. Razmišljam o tome, ali ne gubim nadu. Prepuštam se ljubavi Božjoj i milosti njegovoj i ponavljam one zlatne reči iz molitve pred sveto pričešće. Znam, Spasitelju, da ti niko ne sagreši kao ja, niti učini dela koja ja učinih. Molitve na pravilu pred sveto pričešće, molitva sedma svetog Simeona Novog Bogoslova. Kada se sa verom i pobožnošću izgovaraju te zlatne reči koje su napisali sveti oci, to je kao da ih i mi doživljavamo. Iz ljubavi vam govorim ponešto od onoga što mi je Bog otkrio. Govorim vam mnogo toga što je duboko u meni, što je unutrašnje, moje. Može biti da neko i pogrešno razume to što ne držim u tajnosti svoje duhovne doživljaje. Sve ono što mi Bog otkriva i što toliko mnogo toga iskazuje. Neko može reći da sam sebičan zato što i ja iznosim svoje doživljaje pred druge. To činim iz velike ljubavi prema vama, deci mojoj. To činim da bih vam pružio duhovnu korist, da biste i vi krenuli ovim putem. Šta ono kaže premudri Solomon? Nekako tako i on kaže. Evo šta kaže. Niti ću ići za onim koga zavist mori, jer on neće zadobiti premudrost. Premudrost Solomonova 6.23. Kaže još nešto. Neću vam sakriti tajne. Premudrost Solomonova 6.22. Premudri Solomon ne želi da sakrije premudrost Božju. Boga postiče da objavi tajne premudrosti. Ovo što činim, što vam otkrivam, šta mi je Bog dao, u skladu je i sa apostolskim rečima. O tome govori apostol Pavle u svojoj poslanici Rimljanima. Jer žarko želim da vas vidim, da vam predam neki duhovni dar za vaše utvrđenje, to jest da se tu sa vama utešim zajedničkom verom i vašom i mojom. Poslanica Rimljanima 1.11.12. Predavanje, po znacima navoda, znači jesi li nešto dobio, predaj to drugima iz ljubavi. Ne veruješ da imaš nešto svoje, to što imaš jeste Božje i ti ga predaješ drugima. To je istinsko smirenje. Za razliku od toga, neki fanatik, recimo raskolnik, starokalendarac, rekao bi, gle, govori o sebi, to je egoizam. Apostol Pavle to čini da bi se hrišćani, po znacima navoda, učvrstili. To vam je kao drvo, kada duva jak vetar, ono se povija, tako se dešava i čoveku. Stoga je potrebno staviti pod upirač da se ne povija i da se ne iskrivi. Ako se iskriviš, razvijat ćeš se krivo i tako ćeš, po znacima navoda, ogrubeti te nećeš biti dostojan Boga. Naravno, kad je reč o tajnama koje nam Bog otkriva unutar nas samih, najbolje je ćutanje. Ali eto, može da nam se desi ono što se desilo apostolu Pavlu, koji kaže: postadoh bezuman hvaleći se. Vi me nateraste, jer je trebalo da me vi hvalite, pošto ni u čemu nisam manji od prevelikih apostola, iako sam ništa. Poslanica 2. Korinćanima 12.11. Na isti način se žalosti Java Isak Sirin. Prinuđen da otkrije tajne i dubinske doživljaje svoga srca, postaknut samo i isključivo ljubavlju. Evo kako on o tome govori. Postao sam bezuman, ne podnosim da sačuvam tajnu, nego postajem bezuman radi koristi braće moje. Sveti Izrek. Sirin Askitika, beseda 38, strana 200. Ono što ja činim, činio je i on pre toliko godina. I ja, ubogi, iz ljubavi prema vama, kazujem vam ponešto od onoga što mi Bog otkriva. Duboko, međutim, u svome srcu osjećam da to govori neko drugi. U to duboko verujem, jer vidim nešto, pa odmah zatim izuzetno osjećam svoje slabosti. Jer to što vidim i doživljavam nije ni od svetosti, ni od bilo čega drugoga, nego od ljubavi Božje prema meni. Od ljubavi kojom Bog hoće da postanem dobar. No sve ono što mi Bog otkriva, ja poveravam samo malobrojnima, jer čovjek treba da je duhovan kako bi to sve razumeo.
Moguće je da neki naučnik nešto vidi i čuje, da o tome ispriča i da to zapiše, pa da na posljedku kaže, eto, isto to kaže i Platon. Ali u ovom slučaju to nije tako, jer moguće je da Platon i ja upotrebljamo iste reči, ali njihov smisao je drugačiji. Kada ne želim da kažem nešto od onoga što vidim, ne treba niko da me prisiljava da to kažem, jer sam navikao da budem poslušan. Veoma sam popustljiv i jednostavan, pa kad nešto ne želim da dam, a neko me pritisne i primora da to dam, kasnije se kajem. To je moja slabost koja je proistekla od moje krajnje poslušnosti prema mojim starcima u Svetoj Gori. Čak i kad ponekad vidim da neko u svom životu ide putem propasti, ne mogu da učinim ništa. Ja mu donekle ukažem na to, a on i dalje ne razume. Ja ne treba da intervenišem žestoko i da ograničavam njegovu slobodu. Ova stvar nije ni malo jednostavna.